Hvala ti na subu, lajkuj, šeru, lajkuj, šeru, lajkuj, šeru. Jo, dobro došao na kanal, čekaj samo da vidiš. I igrat ćemo Need for Speed. Ljudi, dobrodošli u novom klipu, igrat ćemo Need for Speed, Carbon Redux, ne znam koja epizoda. Pisać ako će ne piše, ako neće piše, neće piše, jebi ga. Ne znam više koja epizoda. Nastavljamo li mi lepo sa Need for Speedom. Kaže da smo na 49% igre. Igrica je bila previše glasna. Znači idemo tako. Mogu sam tamo desno da idem, ja nisam otišao, ne moga. Znači nastavljamo sa Need for Speed Bio. I tako da. Kako ste vi ljudi ovako šta radite? Kažite vi nama. Vi nama, nema nama nego samo meni. Koji vam se deo najviše sviđa, mislim. Koji serijal u stvari? Pošto sam ja krenuo 15 serijala. Prvo sam krenuo sa jednom igrom i na kraju, eto, ne znam više ni sam šta ću. Po meni zanimljivije tako. Zato me zanima vaše mišljenje. A istovremeno baš me briga za vaše mišljenje, ja ću tiram ono šta mi se igra. Tako. Ja sam ovdje bitan. Jebi ga. Mogao sam da je udarim. Jesam prvi? Jesam. Lagano. Samo lagano i opušteni kopi. Čka. Treći sam. Ne vezi, Yumi je prva. Ne vezi, Yumi me izvukla. Ženska će me uvijek vadi iz govna. Sljedeća trka kaže ova. Jump. Ovo je sada obična trka, nije na... Znači igramo na vreme. Nije na brzinu. Tako da ovo možemo inteligentno da ih dobijemo. Sve mi se čini da ova Mazda nije išla toliko... Sad išla skoro do 280. Izgleda ona se samo pojačala. Nećeš pravo. Hvala. Znao sam da će to da radi. Dobro imati ženu pored sebe, evo ja... A to sam namjerno radio. Pusti mene da budem malo prvi, hvala. Dosta si ti bila prva. Neću bre ništa da ga otključam, bre. Pustite me ljudi da ga vidim.
Idemo na sljedeću. Što neće da me pusti govnar? Usta ga poljubim. Bravo Yumi, raščisti mi sva drveća. Yumi prva, ja drugi. I ne možem niko ništa. Što ruku učila toliko? Idi ti prečicu. Ja ću da igram po pravilima. Vidiš. Idem po pravilima i opet sam tu iza tebe. Kako lepo pada na točkove. Ne, definitivno ovo Mazda dobro i za trk i za drift. Samo mi ne ide u glavu da li se auto menja. Idem, ne viči žensko glavo. Ne ide mi u glavu da li se auto nekad menja. Nemoguće da ću s jednim autom celu igru da. Ne bi trebali s jednim autom. Logika. Možda to doba nije si mogao da menjaš. Jao, jebem se usta. Taman da bude sve kako treba i neće bude kako treba. Pa ja nastavljam, ali neko mi se zabio, znaš. Ovo žena uvijek mogu da viče nešto kada je udariš ili nešto. O jebote prečica. Mora da jede govna ona. Nekad svako je čast, ali nekad mora da jede toliko govna. Ajde, idim ja levo, ajde. Yumi, za ovo si ti kriva. Ja nastavljam, ti se drži da ne izgubiš. Ovo je jadno. Evo, to mi ti pričam, ti si brže od mene. A jebote, prečice kad znaš prečice. Ja se toliko trudim i jurim ja, a 2 lapa bilo u svega od početka, nisam ni gledao.
Dobro, ako ti vičeš da je ovo moje, evo, tu sam pošao. I zajeba me, opet je ona prva. Pička. Koliko bre? 53%, dobro. Ajmo još jedno. Protiv četvorice, protiv trojice, ja sam četvrti. Samo ne razumijem šta je trebalo da radim. Ovo nije drift. Ovo do sad nije bilo. Samo što ja ne mogu ovog da stignem na 30% već. Bolje od mene usta ga jebem. Da li spor mi auto? Dobro, znam ja neke trikove sam. Sad samo moram ovo da držim ovu poziciju i to je to. A moram da vidim kasnije. Ma ne menja se auto bre u stvari. Koji kurac bi se menja auto kad... Kad sam ja konstantno prvi ovdje. Osim Yumi, ona se ne važi. Dobro, ide lepo 260. Dobar je, mali, dobar. I ovo ima udaret pozadnji. Ma ne zanima me što se odključilo bre. Ajdemo još jedno. Ovo je drift. Aaaa. Za kraj drift, ajde. Jebote, kod kad nisam driftao. Čekaj. To zadnji sam. Ne prije. Koncentracija na maks. Ovo je nešto najgore što ima. Da, nije mi više auto za drift. Muči se, baš se muči. Me jebeš, u šta sam mu udario? Dok, ne vezi, izvuku sam lepi pojene. Jebate, što volim mrzim ove uske. Istovremeno volim i mrzim, da.
To je to. To je bio za kraj. Tako nisam mogao da izlazim, samo ovaj kraj bio dovoljan. To je to. 56% igrice, mislim da je to okej. Hvala vam ljudi što ste gledali ovaj klip, budite mi dobri, volite nekog, neko će voliti vas i dajte tamo neki like, share, malo podelite, malo, ne mogu mnogo. Idemo na 1000 suba bre, jebemo mater. Ajde, čao.